Dobar dan, doktor Obrice, ja došao. Dobar dan, dobar dan. Samo izvolite, dragi pacijentu, sedite ovde. Ovde, jel? A, jeste tu. A kako se vi ono zovete? Puna mi je glava pacijenata, ne mogu sve da popamtim. Ja sam legitimno izabrani pacijent. A, jeste kalemljeni? Pa, pomalo tu, malo i ovde. Ali sam sličan kao da sam lemljen, kao lemljen. Ušinuo sam se, druže, doktore, stego me ovaj Slobargo. Jeste, evo, jeste, to kad uvati ne pušta, Boga. Skroz me ovaj blokiralo. Ja, evo to, ovde, tu, čekaj, evo baš ovde. Podignite, podignite šlofijaku samo da... Evo, e, dobro, tu. Pa to je, bre, totalna blokada. Totalna, totalna. Ali sredit ćemo mi to. Lečio sam ja i teže slučajeve. A ja mislio, doktor Obrice, da sam ja vaš najteži slučaj. Prvo ćemo da vam proverimo vid. Aha. Ajde, sad ovako sedite tu, zatvorite levo oko, ne desno, levo, tako, da bome, i da. Pročitajte mi ona slova na zidu gore, ajde. Odakle da počnem? Od ozgo, brate. S, P, S. Dobro, pređite na drugi red. S, D, K. Odlično. Idemo na treći red. J, N, A. Odlično, vidite na desno oko. E, sad da probamo levo. Stavite ruku preko, pa eto, ne, preko desnog, znači ruku, a tako. A preko mog? A ja ne, preko vašeg desnog, jeste. I čitajte istim redom, ajde idemo polako. S, K, P, J. Pa, neće biti. Malo pre ste dobro pročitali. Nešto mi se muti ovo levo. Pa vidim i ja da vam se muti. Piše S, P, S, a vi čitate S, K, P, J. Mm-hmm. Ajde, probajte drugi red da vidimo. S, D, B. U redu, dobro, nije strašno. Verovatno ste mnogo gledali televiziju. Vala, druže doktore, ja se od televizije i ne odvajam. Odlično, hvatam sve kanale, uključujući i kanal Dunav, Tisa, Dunav. Jedino nikako ne mogu da uvatim onaj Studio B, mada oni mene mogu da uvate, recimo. Dobro, evi, dobro ste me podsjetili. Da vidimo kakvi su vam refleksi. Ajde, sedite ovde. Nema potrebe to, kako to gledamo. Ja sam fleksibilan do jaja, zato me i zovu čovek guma. U redu, kad vi kažete, ajde. E, sad lepo lećete na ovaj psihijatrijski kauč, koga naši slušalci ne vide, naravno. Ajde, dobro, tu. Da legnem, to može, da, samo da. Da se ne saginjem. Nema ja problema. Ja vam se saginjati neću. Dobro, evo, sad ću vam pridržim glavu malo. Dobro, sam, nemojte mi držite glavu, jer kad god mi neko drži glavu, ja povratim. Pa dobro, ne, pa ja samo da ne udarite ovde u ovaj... A, dobro, u, dobro. Da bol, postavit ću vam sad, dobro se, postavit ću vam sad nekoliko pitanja, ovako. Za početak, na šta vas asocira reč jogurt? Jogurt? Da. To znam iz ukrštenih reči. Asocira me na antidemokratsku revoluciju. Dobro, u redu. A reč inflacija, molim lepo? To me najviše asocira na porez. Zanimljivo, vidite. Još mi recite prvu asocijaciju kad čujete reč penzija. Izbori. Dobro. Da proverimo sluh. Ovako. Ja ću vam tiho reći neku reč, a vi je ponovite. Intelektualac. Izdajnik! Dobro, pa ne morate da vičete. Aha, ne dobro, morate da vičete. Nisam znao da... Si tu sam ja, čujem dobro. Skoro da ste pogodili. Da probamo još jednom. Srbija. Jugoslavija. A pazite sad. Ostavka. Ne čujem dobro. Ostavka. Ne čujem dobro. Ostavka. Ne čujem dobro, ali uhapsit ćemo. U redu. Evo, napisao lekarsko opravdanje za izostajanje sa časova demokratije. Evo, sad. Baš vam hvala, doktor Obrice. Vi ste mi uvek pomagali u najtežim situacijama. Pa, mi lekari opšteg praksisa za to uglavnom i služimo, jel? Evo vam i uput za socijalistički pregled kod lekara socijaliste. Mm-hmm. Oni će najbolje znati da vam izleče taj vaš hronični Slobargo. I embargo! Dobar dan, druže apotekaru. Sam. Good evening, Mr. Pacijent. Strašno. Jeste li vi čuveni apotekar Mika Galenika? So, I am. Izvolite, šta želite, sedite, odmorite se. Šta, ovih ništa, leko... nemoj, slobodno sedite prvo pa kaži šta vas muči. Ovih lekova nema u društvenim apotekama, pa sam došao da probam kod vas. Da vidimo šta vam je prepisano. Za šulje, nije ovaj, daj drugi. Čekaj, šta ovdje uzimaš šuntom? Tablete SPS solete pre i posle dnevnika na prazan stomak. Pa ko vam je ovo prepisao? Konzilijum lekara. A u kom sastavu? Doktor Borisav Kljović? Specijalista za slobotomiju. Doktor Kraduman Lažović? Specijalista za kardiovaskoliku eskonomiju. Zoran Soko Orlović bez DR? Specijalac za unutrašnje organe. A, tu je i doktor potpis Ž. Nečitak, šta je ovo?
A, to je patak Dača Ž. Marković i nije potpis, nego otisak palca. Dobro, a zašto je on specijalista? Nije ni zašto, zato i jeste ministar prosvete. Sam. Dobro, mister pacijent, moram da vas razočaram. Vaši specijalisti su malko zajebali tablete, SP-esolete, ne leče Slobargo. Nemoguće. Ne. Sa mojim konzilijumom nema neizvesnosti. A ja bih vam preporučio da probate moj recept za lečenje Slobarga. Sad ću ja da vam ga smučkam. Šta stavljate unutra? Evo ovako stavljam. Pazim, brate, glavicu crvenog guvernera. Očistimo od naslaga prošlosti i bučnemo je u celokupnu godišnju proizvodnju domaće nafte. Buči. E tamo. Dobro. Sad malo mučkamo, promučkamo. Muč. Tako. A to, boga mi, povuče na SPS-ovačku mučkalicu. Tačno tako. Odlično. Da, tri, pet. Ti si dobro džak. E, zatim sitno iseckanu crvenu buraniju ubacimo u saveznu supu. Muć. I na kraju sve to prelijemo sa jednom žlicom Pepsi Cola. Hoćete da probate? Naprotiv, vi vrlo dobro znate da ja konzumiram, ili što bi Vuk rekao, konzudanicam, samo lekovite čajeve Kraul Moron. Doduše i Mira ponekad nešto skuva, a kad se srcem kuha, kuha se Aleksa buha. Sa. Dobro, dajte mi vašu zdravstvenu knjižicu. Ja ne posjedujem istu. Od knjižica, druže apotekaru, ja posjedujem samo partijsku knjižicu koja mi ujedno služi kao štedna knjižica. Dobro, čovječe, jeste li barem socijalno osigurani? Ne, kako? Nisam. Ja sam socijalistički osiguran i to kasko. Znate već kakve su ove današnje bandere? Sa. Onda morate da platite lek. Jel može u gotovini? Naravno, of course. E, nemam gotovinu. Ja priznajem samo čekove svoje partije. Indeksovo radio pozorište.